No, nije niko nikad napravio nešto ovako. Ne zastav, molim te, nemoj te početi. Neću plakati, ovo je otporna maskara. Je, zato zlaš koraku na horsu. Aj, Boga ti nemoj govoriti, aj, molim te, sve ćeš upropast. Aj, cijedni. Što si nam pripremio? A, evo, zahvaljujući našem Krešici, imamo pire sa vrganjima, tada. A, pire, viš što si romantičan. A mogu sreći, pa bi se ja malo sredla, ne ovako. Šta priješ, sređena si, ono, zato mi se sviđaš, ne, ono, kod cure kad se prestane rađivati. Kada se... Ja malo ovo... Ajde, probaj. Pomiršajem. Šta? Pa je malo češnjaka unutra, tako. A moram češnjak staviti radi okusa, pa znaš da se tak radi uvijek. A šta sad? Pa niti valjda opet... Češnjaka sam. Šta riba?